Ovo je jedan starinski kolač sa merama na kašike. Veoma je ukusan zato što je korica mekana, prozračna, natopljena sa prelivom, veoma brzo se sprema i jednostavno. Pomešamo jaja sa šećerom. Nakon što ih dobro umutimo, dodamo ulje, mlijeko, brašno koje smo pomešali sa praškom i na kraju kakao. Kada koricu ispečemo, još toplu je izbockamo čačkalicom kako bi brže upila preliv koji smo spremili. Preliv je od mlijeka, šećera i vanil šećera. Dok je korica onako topla, premažemo i džemom po izboru. Ja sam koristila svoj domaći džem od jagoda. Na njega stavljamo šlag. Dovoljno je 2 kesice, čisto da onako malo ukrasi ovaj kolač. I na šlag stavljamo rendanu čokoladu, to možete po želji. Isprobajte ga pa mi